Pozdrav ljudi, u ovom videu pričam o tome kako da postavljate bolja pitanja. Naučili ste da je bitno da pričate s vašim korisnicima i da treba da budete znatiželjni, ali kako da oformite ta pitanja na pravi način da biste smanjili verovatnoću da dođete do netačnih informacija. O tome u ovom videu. Mehanizam koji većina startupa koristi da bi formirali bolja pitanja naziva se mamin test, odnosno ukoliko uspete da izvučete od mame prave informacije i istinite informacije, onda to možete da uradite i od bilo koga. Ideja iz ovoga je da, recimo, zamislite neku malu devojčicu 5-6 godina koja je na papiru nacrtala mamu, tatu i kuću, jel? I sada sve nasmejana, onako srećna, dolazi kod mame i kaže: "Mama, mama, kako ti se sviđa moj crtež?" I mama će joj verovatno reći: "Jao, princezo, pa to je najlepša slika što sam videla u životu." Ili nešto tako. E, pa ideja je ista. Ukoliko vi dođete mami i kažete: "Ja, mama, znaš kako sam uzbuđen, imam sjajnu biznis ideju, želiš da se oslušaš?" Verovatno ćete dobiti neispravnu informaciju i reći će vam nešto kao: "Ja, super ideja, samo ti tako nastavi" i sl. U suštini, ne mora da bude ni mama u pitanju. Recimo, pričate sa drugarom u školi ili na faksu i kažete mu: "E, znaš kako, imam odličnu ideju, sigurno će ti se svideti, šta misliš o njoj?" Ako drug želi da bude pozitivan i da vas motiviše, sigurno će on reći: "Jo, odlična ideja" i smislit će bilo što mu padne na pamet da kaže: "Ej, meni je ta ideja cool zbog X", jel? Očekivanje je da ljudi koji vas vole da će vas motivisati, da će se truditi da vam pomognu, ali razmislite, na duge staze ne treba vam takve informacije, želite da dođete do pravih informacija, ali bolje da sada vidite da postoji neki problem u vašoj ideji ili da se s tim problemom koji mi mislite da je dovoljno velik ne suočava ono, bog zna koliki broj ljudi i da kad razvijete neki prvi proizvod ili MVP nakon 2-3 meseca, ne možete da dođete do prvih kupaca. Znači, vi bi trebalo da naučite kako da postavljate pitanja na pravi način i da dođete do činjenica, a onda ćete sami da zaključite da se to uklapa u vašu inicijalnu hipotezu ili ne. I sami ćete moći da donesete odluku da li treba da vršite neke izmene u vašem startupu. Tako da obratite pažnju da sljedeći put kada pričate sa nekim, vaše pitanja poštuju sljedeća tri pravila. Na prvom mestu imamo pričajte o njihovom životu i njihovim navikama, a ne o vašoj ideji. Odnosno, pitajte ih kako oni rade neku stvar ili koja je njihova rutina za X, a ne da ih ubeđujete kako je vaša ideja super. Pričajte o nekim konkretnim stvarima iz prošlosti, a ne o mišljenjima i budućnosti, jer prošlost se desila i to su činjenice, a ono šta će biti ili šta neko misli, to može da se promeni u nekoj budućnosti. Na trećem mestu imamo manje pričajte, a više slušajte. Samim tim što više slušate, više ćete i saznati. E sada, da bi vam bilo lakše da raščlanite dobra pitanja od loših, pogledat ćemo neke bullet point, neke savjete kroz koje vi možete da prođete da biste validirali dalje vaše pitanje dobro ili ne. Na prvom mestu imamo činjenice, odnosno fokusirajte vaše pitanja tako da budu okrenjena saznavanju činjenica. Recimo, može pitanje da bude: "Opišite mi vaš proces rada." I to je to. Pitanje je veoma kratko, a dopuštajte vašem sagovorniku da puno priča i da vam da dosta novih informacija. Na drugom mestu imamo prošlost, o tome smo već pričali, ali recimo neko dobro pitanje koje možete da postavite je: "Ispričajte mi o posljednjem putu kada ste se susreli sa tim problemom ili kada ste radili nešto." Recimo, nedavno smo bili na parku za startupe na naučno-tehnološkom parku u Beogradu koji se naziva Park Up i razvijali smo neki proizvod, neku igračku za kućne ljubimce recimo. I možete da postavite recimo pitanje kako je izgledao posljednji put kada ste se igrali sa vašim kućnim ljubimcom ili kucom i da pustite tog sagovornika da on priča o njegovom iskustvu. I treća stvar, odnosno treće pitanje koje vam dosta može pomoći je: šta ste pokušali, šta ste uradili da biste rešili taj problem i da li ima neke stvari koje vam se ne sviđaju kod trenutnih rešenja. I na osnovu tih informacija možete da oformite vaše rešenje tako da rešite neke probleme i frustracije koje korisnici imaju. S druge strane, imamo i loša pitanja, to su neka da ne pitanja ili kratka pitanja gdje korisnik nema priliku da vam priča o njegovom iskustvu, nego vam samo kaže da ili ne. Recimo, da li tebe nervira kada neka beba plače u avionu? To je dosta loše pitanje i sugerišete mu već šta očekujete da kažete s tim, da li i tebe nervira i on može da kaže samo da ili ne, nećete ništa novo naučiti iz toga. Također, ono što čini pitanja lošim jesu neka sugestivna pitanja. Recimo pitanje: "Mislite li da je to dobra ideja?" ili da vam se sviđa moj proizvod ili da li vam se sviđa moj proizvod. To su sve sugestivna pitanja i dosta očekujete pozitivan odgovor na takva pitanja. Većina ljudi će vam ga i dati jer ne želi da vas razočara. Ok, nadam se da vam je otprilike jasno koje su to neke osobine dobro formulisanih pitanja.
ali treba da znate da istraživanje tržišta je jedna od glavnih i najvažnijih faza na početku razvoja svakog startupa. Tako da ukoliko znate da postavljate pitanja na pravi način, to je zaista super moć i super power. I mnogo će vam pomoći za razvoj vašeg startupa. I koliko god ovo na primjerima delovalo trivialno, u praksi nije baš tako i često ćete se susreti da postavljate neka sugestivna pitanja ili neka loša pitanja. Ali bitno je da razumete da treba da obratite pažnju i da kad formirate vaše pitanje ili kada se pripremate za neki intervju, prođite kroz ove tačkice i vidite da li su to dobro postavljena pitanja i da li vam pružaju novu vrednost i da li ćete nešto novo saznati iz njih. A ukoliko postavljate dobro formirana pitanja, desit će se nešto jako cool. Saznaćete nešto novo. I možda se to neće uklapati sa vašom početnom inicijalnom hipotezom, ali samim tim što ste saznali nešto novo i možete da napravite neki pivot i da promenite vašu inicijalnu hipotezu i prilagodite vaše rešenje tom novom problemu, nećete se dovesti u situaciju da kreirate neki proizvod kome nikome ne treba i da ćete se boriti i da tražite kupce. Toliko od mene za danas. I ukoliko imate neko vaše pitanje koje ne znate da li spada na stranu dobrih ili loših pitanja, slobodno ga napišite u komentare i neka svako napiše svoje mišljenje. Također, ukoliko vas interesuje startup svijet, zapratite naš kanal. Toliko od mene, vidimo se u sljedećem videu.